Vakcinacija protiv gripa je inače aktuelna svake godine u ovo vreme, u oktobru mesecu. Ono što je značajno da smo prošle nedelje imali stručni sastanak nacionalnih koordinatora iz Republičkog instituta za javno zdravlje Batut u vezi vakcinacije protiv gripa za zdravstvene radnike u amfiteatru bolnice, gde je prezentovano praktično neophodnost vakcinacije protiv gripa i u ovoj sezoni. Znamo da je u prošloj sezoni bilo preveliko interesovanje pre vakcinacije protiv COVID-a i potrebno je da ne dozvolimo da zbog vakcinacije protiv COVID-a smanjimo obuhvat vakcinom protiv gripa. Jako je bitno da se održi kontinuitet, da i u ovoj godini svi oni koji su primali ranijih godina, hronični bolesnici, stariji od 65 godina, zapošljeni u javnim ustanovama i u zdravstvenim, kao obavezni zdravstveni radnici, prime vakcinu protiv gripa.